Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje na livadi. Gaston rešava stvar! Gaston je odličan kopač. Iskopao je staru granu. Gastone, hvataj! Gaston voli da hvata grane. O, pada kiša! Štapić u kišobran. Wow! Igraćemo se unutra. Idemo, Gastone! Ti-di-da-di-du, du-di-da-di-da. Obožavam čistu kuhinju. Zdravo, dadilja Šljivka. Ne puštajte tu Bubamaru u kuhinju. Ostavit će blatnjive tragove na sve strane. Sklanjaj se sa poda. Ne na sto! Beži! Ne! Gastone, tu se sprema hrana. Of, gde je sad krenuo? Možda ide da vidi mog tatu. On voli mog tatu. O, ko je pustio blatnjavu bubu unutra? Holly! Da, tata? Molim te, drži Gastona pod kontrolom. Izvini, tata. Mi živimo u zamku. Gaston živi napolju. Ne brini, Gastone, idemo svi zajedno do velikog drveta patuljaka. Gospođo Patuljak, ova pita od borovnica divno miriše. Da, gospodine Patuljku, tajna je u tome da se 3,5 dana kuva na veoma slaboj vatri. Zdravo, mama! Zdravo! Zdravo, Bene, zdravo, Holly. Zar ne može napolju da se otrese? Ta pita nije za tebe, Gastone. Bene, Gaston bi trebao da živi napolju. Mi živimo unutra. Dobro, mama. Kud je nestala pita? Gaston ju je pojeo! Nismo vidjeli da je on to uradio. Mogao je da bude neko drugi. On je jedini sa pitom na licu. Odlazi, Gastone! Ne želim više da te vidim ovde. Izvini, Gastone. Bolje da odeš kući. Hajde, Gastone, odlazim. Vreme je za spavanje, Holly. Dušo, jesi li dobro? Malo sam tužna. Gaston više ne sme da uđe u našu kuću. Gastone! O, Gaston je mokar i hladno mu je. Gastone, nemoj da praviš buku i odlazi. Jadni Gaston. Gastone! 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 Zdravo, Bene. Nigde ne mogu da nađem Gastona. Možda je u svojoj pećini. Gastone? Nema ga. Gde je Gaston? Sigurno je otišao negde da bude tužan. Ne brini, naći ću ga. Patuljci su dobri u nalaženju Bubamara, a ja sam patuljak! Gastone! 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 Gastone? O, gde smo mi? Ne znam, nikad nisam bio ovde. O, To su vrata. Reci, prijatelju, uđi. vrata koja pričaju. Zdravo? Zdravo. Pitam se šta je iza... To ja znam. A vi mora da saznate. Hajde da pozovemo odrasle. Vrata koja pričaju? Da, tata. Rekla su, reci prijatelju i uđi. O, pa to je rudnik pećinskih patuljaka. Patuljački rudnik? Da, nekada su pećinski patuljci kopali duboko u zemlju, u potrazi za dijamantima, zlatom i takvim stvarima. Kopaj, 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 u rudniku starom, drevnom svom, za zlatom tragamo i kopamo.
kopaj, kopaj, kopaj. Kopaj, kopaj, kopaj. Volim dijamante i zlato. Tako su lepi, svetlucavi, šareni. Hajde da pogledamo taj stari rudnik. Koliki su pećinski patuljci? Veliki su, veći su od nas. Da, ti patuljci su ogromni. Evo vrata. Zaključano je. Reci, prijatelju, i uđi. Šta to znači? To je zagonetka. Nema prolaza dok ne rešiš zagonetku. Gluposti, otvorit ću ih magijom. Magija ne djeluje na vrata. Da, vaša magija nema nikakvog utjecaja na njihovu. Možda samo da lepo zamolimo? Kako ste mi danas, gospodine vrata? Dobro, hvala. Da li možemo da prođemo? Reci, prijatelju, uđi. Možda samo treba da kažemo reč prijatelj. Dobra ideja. Prijatelj. Baš lako, idemo unutra. Bene i Holly, sačekajte napolju. Stari rudnik može da bude opasan. Zašto onda vi ulazite? Pa mi smo odrasli. Možemo li s vama? Zašto da ne? Bićete bezbedni ako budete uz nas. Dok god se vrata ne zatvore za nama. Šta ćemo sad? Šta piću? Daj svetla. Možda da opet kažemo prijatelj, da bi se vrata opet otvorila. Prijatelj? Sada je nova zagonetka. Dobro. Kako glasi nova zagonetka? Ako automobil s motorom od 2 litra ide uz brdo pod nagibom od 15 stepeni i to 18 km na sat, koliko će benzina da potroši ako je brdo visoko 100 metara? A šta kažete da probamo tamo? Gomila tunela koji se protežu na sve strane. Izgubit ćemo se ako krenemo. Da je samo Gaston sa nama, on bi nanjušio izlaz. Dobra ideja. Gde je Gaston? Da, gde je dobri stari Gaston? Rekao si da ne želiš više nikad da ga vidiš. I ti si to rekao, tata. Oh, da. A sada Gaston je otišao nekud da tuguje. Gastone! Dobri stari Gaston, moj najbolji prijatelj. Pomagaj, Gastone, zarobljeni smo ovde. Gastone, trči i dovedi dadilju šljivku. No. Evo, sada je sve čisto i blistavo. Ne, Gastone, odlazi. Šta kažeš? Ben i Holly i kralj i kraljica i gospodin i gospođa svi su zarobljeni u rudniku? Ne smemo da izgubimo ni sekundu. Vodi me, Gastone. Zdravo! Dadiljo šljivka, hvala Bogu da si stigla. Zarobljeni smo. Držite se! Otvorit ću vrata magijom! Nije mi uspelo. Ne, zato što su vrata zatvorena patuljačkom magijom. Moraš da odgovoriš na pitanje. Koje pitanje? Avion leti brzinom od 340 km na sat. Koja je brzina vetra ako znamo da ga vetar usporava 15%? Na kom je ovo jeziku? Dadiljo, izvađi lopatu i iskopaj nas odavde. Ovo će da traje satima. Znam, Gaston može da nas iskopa. Da, Gaston je fantastičan kopač. Gastone, stari druže, iskopaj nas. Želi da ga lepo zamolite. Molim te, Gastone. Gaston rešava stvar! Hvala ti, Gastone. O, Gastone, tako si divan. Odlično, Gastone. Pa, da li Gaston može sa nama u mali zamak? Da. A može li u našu kuću? Da, napravit ću mu i pitu.
Gastone, hvala ti što si nas spasao. Naš heroj.